Poštovani gledalci, kao što smo vas navikli, želimo i večeras da u vaše domove dovedemo novo lice, ovog puta lepo, slovensko, žensko, i da zajedno sa tim omogućimo i da saznate nešto novo što se događa u svetu. Moja gošća je akademik Ukrajinske, Evropske i Svetske akademije nauka. To što ona izgleda ovako lepo ne znači da gospođa Oksana Susljarenko nije i jedan od vodećih ukrajinskih, evropskih i svetskih autoriteta u oblasti najnovijih naučnih dostignuća. Dobrodošli. Bolje vas našli. Vi ćete se začuditi što ona ovako dobro govori naš jezik, ali ona je niz godina bila ukrajinski ambasador u Crnoj Gori, odlično poznaje Balkan i jedan je od stručnjaka, između ostalog, i za Balkan. Danas smo želeli da je čujemo u jednoj oblasti koja je vrlo interesantna za sve nas, a to je socijalna ekonomija, odnosno šta će se događati sa ovom našom planetom u narednih 20 godina. Ova dosta interesantna tema, zbog toga što to tema koja biće za svih, i za malih i za starih, i nam interesantno što biće u ovoj godini i što najvjerojatnije biće u bližajših 10 godina. Naši člani Akademije Svjetskoj svi su imajući svoje interesovanje i moja zanimljivost, moje interesovanje ova socijalna ekonomija. Prošla godina 2017 za mene bila dosta intenzivna. Ja sam prevela jednu od, skažem, knjih u ovom pravcu. Vaš poznati profesor, akademik, gospodin Momir Đurović napisao knjigu engleskim jezikom koja zove Budućnost nema istoriji. Ja nju prevela na ruski jezik i mi smo postavili na Amazon. Knjiga je dosta popularna, dosta puno ljudi kupilo ovu knjigu i faktično ova digest, što biće u 2050. godini. Ova knjiga ima dosta puno članov i jedan od članov, na primjer, ekologija. U bližajših 10 godina 20% čovječanstva neće imati mogućnost čistoj i pitkoj vodi. I skažemo kako ljudi koji žive, mi moramo misliti i naša industrija mora raditi na to da bi obezbeđiti. U principu naše čovječanstvo krajnji 70 godina svoga razvoja prošlo put isti kako od početka. I potrošila toliko resursa na našoj planeti, što sad stoji pitanja ili mi budemo misliti kako dođeti do nekih drugih planet, ili mi resursi koje je mnogo ograničene na našem planeti budemo dijeliti između svimi narodima koji žive i koji dosta brzo plodnice u krajnje vrijeme. Kako je vaše mišljenje? U kom rešenju smo bliži? Ja mislim što treba misliti za preseljavanje na neke druge planete i imati mogućnost izvorov nekih novih. Prvo je što se tiče novih izvorov energije. Kako je vaše viđenje? Vi se bavite nanotehnologijom uglavnom. Da li se tu radi u velikoj uštedi energije ili o proizvodnji nove energije? Ja mislim što za mene uglavnom interesovanje inovacije. Inovacije u svakih sferah, inovacije u industriji. Nanotehnologije u naš život krenuli negdje 20 godina pre i njih puno napreduju u tomu pravcu. Što se tiče zdravlja, što se tiče medicine, što se tiče kosmosa, što se tiče vojničke industrije. I čovječanstvo mora biti pažljivo i zbog toga što ovi dostignući koji dođu u bližajše 10 godina, oni može biti i pozitivnimi i negativnimi za našu istoriju. I zbog toga sad ja došla u Belgrad i zbog, skažemo, istoj temi, ali više i zbog svog hobi, nanotehnologiji u kosmetologiji. I zbog toga što svaki čovjek hoće izgledati bolje, živjeti duže i biti aktivnim u svom životu. I ove tehnologije nam mnogo mogu da pomogu. Ako primetite da se ja prolepšam u narednim emisijama i u narednim mesecima, da znate da je to primenjena nanotehnologija moje gošće, gospođe Oksane. Tako je. Zbog toga što ja u ovih godini mislim završiti svoju knjigu kako biće odnose između čovjekom i robotami. Mi isto mislimo da bi biti spremni u ovoj situaciji kada ne sami ljudi
будуть жити на планеті, а буде dosta puno роботів. І не саме роботи у смислу техніки, у смислу механіки, а роботи у смислу bioroboта. Da li to znači da ćemo mi da se robotizujemo kao ljudi, da ćemo primijeniti veštačku inteligenciju ili ćemo preneti sebe u robote? Ima mnogo puti kako dođe do toga. Jedan put nanotehnologiji, drugi put veštački intelekt, treći put je gena inženjerija, četvrti još 7-8 puti koji sad realni, preko kojih možda dođete do toga. Međutim, sad nije fantastika, 3D printeri i štampanja organa. Vi ste razumijete, medicina i hirurgija mnogo jako napreduju u tom pravcu. I ova stvar koja produžuje život i koju daje mogućnost realno sad čovjeku aktivno živjeti 140 godina. Kad to kažemo, većina naših gledalaca još uvijek to gleda kao neke naučno-fantastične filmove, kao neku daleku može biti budućnost. Kad vam vi to govorite, to izgleda kao bliska budućnost. Vi ste čitali Isaaca Asimova i Isaac Asimov prvi ko postavil 3 zakona robota tehniki. Sad ovi zakoni naša realnost. Mi smo korišćili još 20 godina pre obične telefone. Sad mi koristimo smartfone i ne razumijem kako ranije mi mogli bez toga. Napredovanje ide mnogo brzo i bližajši 10 godina budu ogromnim izazovom za čovječanstvo i kako čovječanstvo bude spremno shvatiti ove izazove, tako bude naša budućnost. Koliko vi mislite da smo spremni za to? Dosta, ali treba još potruditi se. Da vas pitam ovo oko lepote. Ono što smo mi vidjeli na par prezentacije koje ste vi ovdje radili izgleda kao magija, ne kao kozmetika. To nije magija, to novi tehnologiji i nanotehnologiji. Sad dosta interesovanja u svijetu ima trihologija, nauka za kosu. Evo, to za neko kao što sam ja ovako. To je to. Vi ste jaki primjerak toga kako možda poljepšiti i kako možda to uraditi bez presađivanja dlake kose koja isto, skažemo, danas operacija. Međutim, ima alternativa boteksu, ima alternativa injekcijnim metodom u kosmetologiji, alternativa koja je, skažemo, dostupna i bez kontraindikacije za svakog čovjeka, što se tiče i budžeta i što se tiče, skažemo, utiska. Zbog toga što bez traume, bez injekciji i bez nekih loš utiskov vi ste dobivajete to što želite dobiti. Izgledamo mlađe. Mlađe izgledate zdravije i izgledate mnogo aktivnije. Sad vratimo se kod trihologije. Trihologija i danas mi želimo da bi stalo kulturu na Balkanah i zbog toga što ako vi uzmete zapadnu i istočnu kulturu malo drugačije. Na Balkanah na svakom ćošku kafana, u Kini na svakom ćošku masaž stopala i ova razlika između kulturami. Također mi imamo razliku između našoj kožu. Danas ima 7 vrst kože, mi smo s vami imamo evropejsku kožu i zbog toga što svi istraživački instituti svijeta koji rade na trihologiji, oni moraju prilagoditi svoje preparate k toj ili drugoj vrstvi kože. Tako mi smo, kako ja istovremeno potpredsjednik Međunarodne privredne komore, govorna za Balkane, u okviru naše komore mi smo radimo s istraživačkim institutami i mi prognozirujem i vidim kakva biće problema zdravstvena u bližajše godine. Nažalost, s 2008. godine do 2008. mi smo imali problemu za pad kose, imao svaki 5. čovjek, sad svaki drugi muškarac i svaka 3. žena. I razlogi tomu dosta aktivno napreduju. Prvi razlog bolest 21. vijeka strese. Druga ide ekologija, hormonalne promjene u organizmu. Svaka naša kosa ima cikluse i ovi ciklusi anagen, katagen, telogen. Ova normalni prirodni ciklusi od rasta dlaki, međutim, dosta puno ljudi koje sama i frizerskih salona radi šišenja, farbanje i frizuru. I niko ne radi na hranu kornja
коси і трихологічні третмани. Ми са njih довели трихологічні третмани, koji базировані на нанотехнологіях і koji дають неупоредливі результатами sa nekimi maskami ili nekimi drugim stvarima, zbog toga što tehnologija napreduje i tehnologija nana koja daje mogućnost regeneracije vašeg ćelija. To se ne odnosi samo na kosu, to se odnosi na To sve наноситься ostalo на скальп, на кожу вашої глави, безболезненно приятний третман, ви саме уживаєте і доб'єте позитивний результат за місяць дана. Naše dame su vrlo zainteresovane također da za ostatak, ne samo za kosu, za ostatak lica. Також ові третмани припоручуються на лице і на тіло. Значить, сам третман радиться воздушною щеткою, аерофреш, так зоветься ові апаратич, koji mi smo припоручуємо svakому фрізерському салону, svakому косметичному салону і також дамам imati kod kuće. To je proizvod vaše kuće. Jeste, mi sad imamo žig koji je zaregistriran u Crnogori, zovется Nano Secret. Между тим, овий жиг базирован на некілька, ми сараджуємо і маємо сарадню з некількими производячими ових серумів з Южної Кореї, производячі з України і производячі апаратури з Русі. I zadovoljni ste za sada rezultatom? Ми smo задовольні, zbog того, що задовольні наші клієнти. Я перший клієнт, із того, що я все іспитую на себе. Між тим, за мене був занімливим розговор і у Южній Кореї з професором, кое, скажімо, основач і кое декан факультета за трихологію, коли він своїм студентам на лекції показує свою длану. Овде у нього порасла коса, і він рече, що коса може порасти деми željom. Само bilo bi želje. Da vam se zahvalim za ovaj prvi razgovor. Ja imam osjećaj posle 6 godina prikazivanja ove emisije da ćemo vrlo brzo imati interesovanje od naših gledalaca, pa vas onda pozivam da nam dođete opet. A mi vas pozivamo na tretmane. Pa ako primetite neke rezultate, da se ovo na moje glavi vratilo kako je nekad bilo pre 20 godina. To biće najbolja reklama. Najbolja reklama i ako se nešto naglo podmladim i ako izgledam lepo, da znate da to nije kozmetika, nego da je to trihologija. Tako? Trihologija, nauka za kosu. A vas, Oksana, pozivam da budete opet naš gost i dobro nam došli. Svako dobro. Hvala puno.